Potpredsednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Branislav Mitrović i narodni poslanik i predsednik Odbora za privredu i privatizaciju Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Zoran Babić posetili su u utorak opštinu Žitište. U razgovorima sa funkcionerima lokalne samouprave, na čelu sa predsednikom opštine Žitište Draganom Milenkovićem, najviše reči bilo je o budućim razvojnim programima ove sredine. Kako je u svom obraćanju potpredsednik Skupštine Vojvodine Branislav Mitrović istakao, budućnost razvoja leži u regionalizaciji, jer se samo na ovakav način obezbeđuje ravnomerni razvoj svih sredina. Naime, Vojvodina kao članica Skupštine, regija, više evropskih zemalja ima dobra iskustva i to treba koristiti i u narednom periodu. Do sada je malo toga iskorišćeno, a postoje ogromne mogućnosti i u sve to u buduće tokove treba da se uključe sve opštine, a posebno je to značajno za pogranične, kako je upravo Žitište. Zbog toga je potrebno, kako je napomenuo Mitrović, da se nađu odgovarajući partneri u susednim zemljama sa kojima treba da se urade kvalitetni projekti. Upravo blizina Rumunije kao članica Evropske unije nudi veoma dobre predispozicije za ovakvom vrstom saradnje. Istovremeno, Mitrović je ponudio i svoju ličnu pomoć i angažovanje na pomoći Žitištarskoj opštini u realizaciji ovakvih aktivnosti. Predsednik opštine Žitište Dragan Milenković zahvalio se potpredsedniku Mitroviću i na poseti i upoznavanju sa stanjem u ovoj srednjobanatskoj opštini, a isto tako i na narednim aktivnostima na promovisanju i lobiranju opštine Žitište kod budućih partnera za projekte koji će se raditi za poboljšanje uslova života i rada građana ove sredine.